Kako se vama sviđa ova kuća? Građevina koja, kako podsmešljivo kažu tviteraši, negira sve zagonske i prirodne sile, nalazi se u Novom Pazaru i već je nekoliko puta bila viralni hit. Ovog puta ponovo izaziva čuđenje na Twitteru. I zaista ne znate gde biste pre pogledali u koji prozor i koji tačno nadgrađeni deo kući. Međutim, nekim čudom ovo kuće se drži na okupu pa izaziva čuđenje svih koji prođu kraj nje. Uđeš, izađeš u drugu dimenziju. Moja je večita dilema ova kuća, uvek je gledam sa istim čuđenjem. Čuo sam da su sve stanovi na izdavanje sobe garsonjere. Sad furka kad neko pita ima li mesta za stanovanje, lik kaže nema sad ali bit će tipa za 10-12 dana i onda doda sobičak ili koliko treba. Fore je to uvede jer ne umeš izaći, nema šanse, kažu titeraši uz česte epitet pevec se dvorac. Kako se vama čini?